Danas je dan za patlidžan. Dan za patlidžan. Tamo su neki paketići od patlidžana punjeni koji će se zapeći u rerni. A imam i Minu i Marinu i Minu malo neobičnom izdanju. Da. Sa poluzavršenom frizurom jer Pačno. Njih dvoje, princ i Marina i Mina, sve vrijeme dok mi radimo, oni tamo se modiraju i prave frizure. I evo sada... Šta je bilo, prinče? Pa i mi radimo, brate. Ja moram da znam što je. To vam niko nije rekao da radite. To je moj posao. Ko te tražio da radiš taj posao? Ja sam. To ti kažem. Čekaj, a zašto Nataši nikad ne napraviš to kolo? Meni neće nikad. Neće. Ja imam ono vremena toliko da proveda da se završi. Neće, neće. A mene nije ni pogledao. Recepti čekaju. Ja hoću Natašu, ali ona neće. A što mene nećeš? Tebe hoću. Kad me hoćeš? Uve. Nisam nešto primetila. Samo Mina. Lepa Mina. Vidi kako je frizura i kako ima lepu kosu. Jeste. A mi ništa. Mi ništa. Duši nemo neko. Vi nećete. Ali zato, znaš, kod Mini ima materijal. Ako napraviš Mini, napravi Nataši i meni. Tako je gledam. Ako si tako majstor. Da, da. Pokaži se. Smo se svađali. Pokaži se. Dokaži se. Dokaži se na nama. Da te vidimo. Mi to nismo rekle. Mi smo samo tražile dokazne materijale na našim glavama. Biće, biće. U nekim sljedećim epizodama biće. Biće, biće. Evo, obećava. Biće sutra malo. Pogledaj mi izrast, tako pogledaj mi šiške. Kad mi pitaju ko ti je frizer, što ja kažem, princ Ilin, zapratite ga na Instagramu. I ako ćete ovako ko su izrastak, ovo rasvetali krajevi, ovo ono. Ja sam te pitao pre neki dan, da li kad ćemo da se sređujemo. Ali nije mi. Subtilno hvaljenje. Sutra. Tačno. Jeste, upravo ću, ali... Čuli pričate, uošte, mi smo u emisiji, ljudi. Ne, ne, samo pričamo, nije, pazi, od Minine svadbe, Mini je sredio kost. To je već prošlo... Kad si ti Mina udala? Sokčite. Koje godine? Koje godine, joj. Dve godine. Zaboravila sam pravo. Ja isto, ja isto ne znam. Kad je to bio? Mogu da kažem nešto zove patlidžan, ako nije? Može, može. Ako baš moraš. E, danas je dan za patlidžan, što znači da ćemo praviti neke paketiće od patlidžana, jer Marina mnogo voli paketiće od patlidžana. Generalno, sve zbog mene. Marina mnogo voli patlidžan kao takav. Da, ali zato što je zdrav i lep. Kako? Meni jeste. Patlidžana koju smo pravili u emisiji stalno pravi i ja vrlo rado jedem i stvarno odlično. Vrlo rado jede. Ona vrlo rado jede. A što ti nekada ne napraviš onda? Pa mislim, ona se sama ponudi, ja se sama ponudim da pojedem. I tako, samo se za nešto ponudi. Da. Vidi to ide. Sve sviđa kad je da ona se ponudi da napravi salatu pa patlidžana. Pa nije za nešto baš nudila. Nije za nudila. Ali nudi se da pojede. Lepo, lepo i kaže, jao što ti je lepo, pa baš si ja, dobro napravila. Ja uvek pohvali. Yeah. Pohvali, pohvali. Da, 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 to, da. To je najvažnije. Kaže, možeš jednom da mi sipaš. Može da mi namažeš da ja ne radim to sama. Nokte sam mazala. Tako je. Da, znam. E, lako, imamo patlidžan, isekli smo ga ovako. I stavimo na pleh da se... Samo malo zapeče, jer on kasnije vraćamo ga opet u reru, tako da ne mora mnogo. I malo ćemo ovako maslinovim uljem. Vi naravno napravite puno više ovoga, mi sad samo pokazujemo, jer imamo gotove. Tako da možete malo više patlidžana da isečete. I soliš preko, jel da? Da, da malo soli preko. Znači ti Marinče. Samo ću razmazati ovo. Evo ga. Dobro. Možeš i ti da poneseš u rernu. Kac. I kao što sam rekla, kratko, samo da se zapeče. E onda, kad je gotovo, uzmemo pleh, neki sada manji. I ovo su kobajagi gotovi. U stvari nisu kobajagi, nego jesu, nego su malo duže stajali. Dakle, nisu skroz, kao što sam rekla, pečeni, već ovako blago. Uzmete jedan, uzmete drugi patlidžan i pravite ovako krst. Obrnuto, ovako, krst. I sada u sredinu stavljate po izboru šta imate. A moj predlog je da to bude mozzarella, zato što se mozzarella sa patlidžanom sjajno slaže i lepo se rastopi iznutra. Možete neku pršuticu ili šunkicu. Stavit ću prvo nju, pa onda patlidžan, ovaj mozzarellu. Pa onda uzmete malo paradajz pirea, dakle nešto gušće. Ako imate, ako ne, može i ovo retko, jer onako moramo kasnije to sve da prelijemo. Tako da vam dođe na isto. Ovako, malo u sredinu. Svuda pomalo, da bude iznutra. Da, u stvari smo neka ona parmeđana, samo što, je li tako? Tako je. Samo što samo je, u paketićima. Da, pa dobro, ali ovo je možda zgodnije za jelo. Pa,
Pa, manje, znaš, više. Kao imaš te zalogajčiće. Zalogajčiće, jeste. Evo, paketić je gotov i sad stavljamo ovde u pleh i tako ređamo sve do kraja dok ne napunimo ceo pleh. Kada napunimo... Uzmi ja jedan da ti pomažem, a? Može, ali ne moramo to do kraja da radimo, samo pokazno. Jer kada napunimo ceo pleh, onda prelijemo ostatkom ovog pelata, odnosno paradajz nečega. I od ozgo stavimo još i parmezan. On je već sam po sebi slan, tako da kao što ste vidjeli, mi smo posolili samo ovaj patlidžan na početku. Tu je šunkica slana, mozzarella također, od ozgo ide još mozzarella, to je ovaj pelat i parmezan i to sad sve tako ide u rernu. Kada se izvadi iz rerne, Marinča, možda doneseš onaj primerak gotovi. Gotovi primerak. Za tebe, znam da ga voliš. Evo ga, lepo ti ovo izgleda. Jeste, i ukusno je da znaš. Baš po tvom ukusu. A tu ćeš da staviš. Pa mislim, a? Može, može. Evo. Može. To je to, vam se sviđa. Samo probajte Marini reći da vam se ne sviđa. Pitam, pitam. Evo sad ću da vam dam da probate. Može. A skinuo si, vidi. A nije loše, vidi, Marina. Kako nije loše. Baš je zanimljivo. Dobro, nije loše, u pravu si. Imaš mi dobro, ali... To nije loše. Može da prođe. Drugačije je. S obzirom da je meni kosa skroz ravna, ja sam potpuno sebi čudna sa ovim. Kao da nije moja kosa, kao da je perik. Da te vidim. Da. Ekstrem. He, gde ću sad tako, Mina? Ne znam, gde me vodite? Pa. Gde ćemo? Idemo najde na piće. Ajde. Na piće. Što ovako vodiš na piće? Kako piće? Pa to mora da pršti. Pa prvo piće, pa onda idemo dalje. Neki partij, ali neki baš onako, da, baš zanimljivo mi je. Zanimljivo, a što znači svi zajedno? Ja sigurno neću da idem s vama tako sređenima. Ja i Mina s vama idemo. E, su biš i Tanja izabrala, da? Pa da, vidiš kako su uhlapa. Evo ko želi. A neće vama da da klopu? Nadam da neću, još i da jedu kao. Pa je ovo nešto za nas, Marina, stvarno. Mi ćemo posle da jedemo u... A mi ćemo posle u gradu, dobro nema posle. Da, vi jedite. Oni idu na ovo fancy mesto, pustite i to. E, hoćemo da pogledamo naš VTR. Hoćemo, naravno. Imamo 10 sezona emisije Praktična žena i jednu malu rekapitulaciju događaja. Kako je to bilo i šta smo sve radili? Svašta smo radili i smo mogli baš ni da stavimo sve što smo radili. Ja ne znam šta smo stavili. Ajde vidimo. Ajde ti se šebi, Majer. Šta je bilo? Garderoba od Suncobrana. E, Nataša, izvolite. Mi da se smijaš, možda će i lepo da izgleda. Ja ću da poletim!
malo. Ima neko žetve. Ali, pazi, i još svašta drugo. Ovo je samo delić za ovih 10 godina, ali... Da. I meni je jako zanimljivo s ovim kao nekim neobičnim stvarima, što je tebi mrtva ladna, kao, kažem da je nešto skroz normalno da uradiš, kao obuj ovolike sandale ili kao da ti zateknem glavu, a ti se kao uvek čudiš, ali na kraju poslušaš, razumiješ, kao uvek si, a kao dobro, a jako mi neko da skroz normalno ne daš. Ali slušaš, slušaš. Jeste, sve poslušaš. Pa kad sam ti onu hobotnicu stavila. Sad sam se tek, zamisliti, vi ste meni ladno hobotnicu roknuli na glavu. Jesi ti toliko smrdelo. Jesi se sećaš ti kako to smrdelo? Ti se sećaš. Tri dana nisam mogla da smrdelo. Jako je smrdelo. Znači mnogo. Ali baš je bilo dobro. A bilo je stvarno svega. Samo šta smo sve imali u studiju? Jeste videli vi to od scenografije? Od svega, da. Trebalo je to sve napraviti. Da, ja sam sagledajući ovako, sa distance nešto, kad malo posmotraš, nemaš tako osjećaj, da, nekako ti radiš sve jedno drugo, da. A ovako sad, to je baš poduhvat veliki i baš velika i baš sam srećna i ponosna. I baš vas voli, da smo to rekli već. Da, volim i tebe. I obećavamo vam, ovo je tek prvih 10 sezona, a idemo do 30. Može. Može, ajde. Tako je. Možemo što se penzionišemo kolektivno. Da, tako, da. To je 20 godina. Dok budemo, idemo dok budemo mogli da zatvaram nogom rernu. Eto, može.